Molim predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, da nam se obrati. Predsedniče, izvolite. Dame i gospodo, novinari, poštovani vaša ekscelencijo, gospodine Šib, poštovani gospodine Andreas Kraut, draga Angela, uvaženi gosti, danas je, poštovani gradonačelniče Valjeva, danas je veliki i važan dan ovde u predsedništvu. Veliki i važan dan zato što ja danas mogu da kažem sve završeno i uskoro kreće se izgradnjom fabrika Bicerbe, porodična kompanija iz jednog malog mesta Balingena, Baden-Virtemberga. Jedna fantastična porodična kompanija, pete generacije ljudi, dakle, vidite na ovom ovde baneru iz 1866. godine, a ovako će da izgleda ta fabrika u Valjevu za godinu i nešto dana. Za godinu i nešto dana. Reč je o velikoj investiciji na 10.000 kvadratnih metara i za početak sa 300 zaposlenih, sa značajno većim platama, od prosečnih, verovatno najvećim u Valjevu. Ne bih u ovom trenutku davao poslovne tajne naših divnih nemačkih investitora. Dakle, takođe, želim da kažem da se očekuje, dakle, početak proizvodnje u najkasnije u četvrtom kvartalu 2022. godine. I to je, Bicerba je sinonim za visoko precizne instrumente iz Švabije. Sad, vi znate da ja imam mog švabskog prijatelja u kabinetu ovde u predsedništvu. To je Jörg Heskens, on je radio sa našim švabskim prijateljima na dovođenju ove veličanstvene investicije. Tako da ja računam da bih mogao i zbog zalaganja i zbog toga što dobro radimo sa Švabijom da nađemo posebne načine kako da se zahvalimo toj regiji Baden-Virtemberga u Nemačkoj za sva ulaganja u Srbiju i za sve što su učinili za našu zemlju. Da objasnim zašto sam ovoliko radostan. Reći ću vam, zbog toga ćemo ovde pred vama da popijemo svi zajedno, i vi novinari i mi, po čašicu pića, što znate da mi nije običaj, možda prvi put ovde na konferenciji za novinare ili drugi put u poslednjih 5 godina, zato što sam veoma radostan zbog Valjevaca, zbog Kolubarskog okruga u celini. Ovo su drastične promene za Valjevo, drastične promene i za Lajkovac, drastične promene i za Mionicu i za Ljig, ali i za Osečinu, boga mi i za Kosjerić, ne samo za Kolubarski okrug. Dakle, ovo su temeljne, ovo su velike promene. Ovi ljudi donose najprecizniju tehnologiju. Oni će da zaposle i visoko plaćene inženjere i veoma dobro plaćene radnike. Ovi ljudi unose ogromne promene i u Valjevo. Posle mnogo godina donosimo potpuno novu investiciju koja je drugačija od onih radno-intenzivnih ili labor-intensive investicija koje smo negde dovodili do skora. Bicerba je nešto novo za Valjevo, nešto što će da promeni sve oko Valjeva. Mi smo se obavezali, a Valjevo do skora bilo je ćorsokak. Izgradnjom autoputa Miloš Veliki ostalo u zapećku, ostalo u ćorsokaku. Sada izgradnjom brze saobraćajnice koju smo obećali da ćemo završiti do kraja 2022. verujemo do oktobra 2022. godine, izgradnjom gasne mreže koje će doći magistralnim vodovodom iz Beograda ka Valjevu. Dakle, ispunit ćemo sve uslove za dobar i uspešan rad Bicerbe, a verujemo i drugih investitora. Ono što je važno, razgovarao sam sa Andreasom, sa Angelom, oni znaju i oni vam kažu, to je jedna fantastična porodična kompanija. Ovo je samo početak i od broja zaposlenih i od svega onoga što će oni da urade u Valjevu. I tamo onoliko koliko je njihovo grad i sedište udaljeno od Stuttgarta, tamo su toliko udaljeni od Beograda, ovde u Srbiji. Veoma sam srećen, ovo su velike promene za Valjevo. Mnogo sam se plašio i brinuo sam za Valjevo,
za Osečinu. Posle ovoga, tamo za 2 godine možemo da razmišljamo o probijanju tunela između Osečine i Ljubovije, da bukvalno sve spojimo, da ih spojimo i sa Podrinjem. Mnogo, mnogo toga se menja na ovaj način. Valjevu ćemo nastaviti da dajemo i bit će jedno potpuno novo mesto, jer Valjevo treba da dobije i potpuno novi vodovod. Kompletan novi vodovodni sistem. I ne samo Valjevo. Lajkovac vuče vodu iz Lazarevca. Pa plaćate je mnogo skuplje nego što biste plaćali inače. Mi bi to trebalo, kako se zove, Stuborovno ili, jesam dobro rekao, sa izvorišta vode odatle da vučemo vodu za Valjevo, za Lajkovac i za ceo Kolubarski okrug. I to rešavamo sad. Sve se odjednom rešava, kanalizacija je već ušla u program i projekte koje potpisujemo. I fekalna i kišna. Dakle, to su promene neverovatne. To neće ličiti na isti grad. A svega toga ne bi bilo i ne bismo mogli ništa od toga da uradimo da nije bilo mnogo nemačkih investicija i zato hvala vama, vaša ekscelencija, na tome. Ne samo iz Švabije, već iz cele Nemačke, iz Bajerna, ali iz Severne Rajne, Vestfalije, iz Hesena, iz, rekao bih, gotovo svake nemačke pokrajine, iz Niedersachsena i svake. Dakle, zato vam mnogo hvala na tome. I ja svoje uzbuđenje ne mogu da sakrijem. Obično sam namrgođen, bolje bilo šta drugo neko da gleda, nego da gleda kako ja izgledam kada govorim. A danas sam iskreno srećen i ja to ne mogu da sakrijem. Imao sam samo jednu molbu da vam to iskreno kažem. Za naše nemačke prijatelje, pošto oni prave ove vage za precizno merenje. I oni su najbolji i najprecizniji u svetu. Ja sam tražio samo ako mogu, Nemci, mogu svašta oni da smisle, ako ima neka vaga za mene gde će svima da pokazuje tačno, a meni da pokazuje manje. Nažalost, odbili su mi i rekli su mi da svaka vaga uvek pokazuje precizno kilažu i nema varanja, nema ni laganja i ne vredi. Tako da, ta jedina molba koju sam imao nije mi uslišena. Posle one najveće molbe, a to je da dođu u Valjevo, da dođu u Srbiju. Još se nadam jednoj velikoj investiciji u Valjevo, a želeo bih da kažem da sam mnogo srećan što sam upoznao ove divne ljude, shvatio zašto njihova porodica već u 5 generacija uspeva da opstane. Vidim kakve i radne navike imaju, koliko žele da napreduju, koliko žele da rade. Želim im svu sreću, imaće svaku pomoć i podršku države Srbije. Hvala Razvojnoj agenciji Srbije, hvala Danilo i vama, hvala Jörg na svom angažmanu. Lazare, tebi kao gradonačelniku Valjeva čestitam, čestitam Mihajlo, čestitam svima u Valjevu. Velike vesti, ja mislim već od septembra, oktobra kreću radovi, proizvodnja u poslednjem kvartalu sledeće godine. To je ono što će decu da nam ostavi u Valjevu, to je ono zbog čega će i Kamenica, i Brankovine, i Oglađenovac, i Lukovac, i Popučke da napreduju neuporedivo brže nego što su do danas napredovali. Veliko hvala vama, veliko hvala porodici Kraut, hvala vama, vaša ekscelencijo. Kada sam postao predsednik vlade, bilo je 17.000 ljudi koji su radili u nemačkim kompanijama. Danas radi 70.000 ljudi u Srbiji u nemačkim kompanijama. Mnogo sam srećan zbog toga, to govori kako rastu naši odnosi, to govori kako Srbija raste ekonomski, što je za nas najvažnije, i to govori koliko smo toga u našoj zemlji uspeli da promenimo. A važno je da promenimo i svoje navike, važno je da nastavimo sa dualnim obrazovanjem, što smo takođe obećali našim prijateljima da ćemo u Valjevu dodatno da uložimo. Dakle, i to su stvari koje su najbitnije za Srbiju. Važnijih od ovoga nema, jer ovo je život. Hvala vam još jedan put, dobrodošli u Srbiju i živela Srbija. Hvala najveće.